I evo nas u drugom delu vožnje Novi Sad, Beograd. U prvom delu gledali ste već prošle nedelje. Vozio sam od Beograda preko Zemuna, Batajnice, Nove i Stare Pazove, Inđije, Sremskih Karlovaca do Petrovaradina. Tamo sam napravio kraću pauzu, malo popio kafu, malo prošetao, napravio par fotografija i zatim napunio gorivo i krenuo nazad. Kao što i sami vidite, ne vozim istom rutom, dakle ne vraćam se ponovo na Karlovce i dalje tamo prema Inđiji, već sam odlučio, pošto imam vremena, da vozim malo drugačijom rutom. Dakle, kao što ste vidjeli, ovaj put sam iz Novog Sada izašao preko mosta Slobode, prešao sam Dunav, idem na Iriški venac, pa kada pređem Frušku goru idem do Rume, kod Rume skrećem levo i zatim slede Žarkovac, Putinci, Golubinci, nadam se da sam pogodio redosled, i onda taj put izlazi na Staru Pazovu, a odatle se za Beograd vraćam istim onim putem kojim sam došao, znači Nova Pazova, Batajnica, Zemun, i onda ulazim u Beograd. Pa da vidimo kako će biti. Vidim da se gradi tunel koji ide kroz Frušku goru i trebalo bi da taj put, kada bude gotov, značajno rastereti ovaj put koji ide preko planine, a ja se nadam kada tunel bude gotov da će onda ovaj put preko Fruške gore, koji bi inače bio jako lep za vožnju, da će se malo srediti, da će staviti novi asfalt i da će tu zaista moći da se normalno vozi. Evo vidite na snimku i sami koliko je to neravno, koliko mi skače skuter. Dakle, ovdje idealna putanja je ona na kojoj ima najmanje rupa i najmanje džombi. Nema druge logike. Tu ima i kolotraga, ima svega. Znači, ovaj početak baš ne obećava. Ajde da vidimo dalje kako će biti. Inače, još od kad sam izašao iz onog tunela na izlasku iz Novog Sada, osjećam neki neprijatan miris, osjećam miris krava, miris štale. I ne mogu da verujem da se to, mislim, ok, prolazim kroz sela neka, ali ne mogu da verujem da se toliko osjeća, i tek sad kad sam ovaj kamion pretekao vidim o čemu se radi. Dakle, ovo su kamioni koji voze stoku i od njih taj miris ostaje bukvalno kilometrima iza. Sad u automobilu možda to ne bih ni primetio, dobro, malo bi ušlo kroz ventilaciju, ali ne toliko. Ali na skuteru stvarno koliko se taj smrad osjeća, odnosno taj neprijatan miris, to je neverovatno. Tako da pretekao sam ih i vozim dalje. Ovaj deo puta inače mnogo volim zato što ima dve trake i sad ovako kada pretičem kamion u krivini, svi instinkti mi govore da ne smem to da radim, ali zapravo ovo je jednosmerna deonica sa dve trake, tako da bez problema koristim i levu i desnu traku. Na momente verovatno je pametnije više koristiti levu jer je u mnogo boljem stanju od ove desne, ali dobro, treba da imam u vidu i to da ja sa svojih 125 kubika ne mogu uzbrdo baš da izvučem neku preterano veliku brzinu, pa da bi bilo korektno prema drugim vozačima da vozim u desnoj traci, a bilo bi po zakonu. Ajde sad. Idemo dalje. I evo, polako stižem i do Prevoja, pa uskoro krećem sa spustom niz Frušku goru. Ako zanemarimo kvalitet, odnosno nekvalitet asfalta, sve drugo je jako lepo. Dakle, na ovom putu imate dve trake, imate krivine, imate lepu prirodu okolo i za vožnju motorom je zaista lepo, ali kao što rekoh, bilo bi lepo da se asfalt sredi i zbog bezbednosti pre svega, a i zbog tog kompletnog doživljaja i uživanja. Ali dobro, jednog dana, valjda ćemo i to dočekati. Kratka pauza, samo da nešto na telefonu uradim. Prvo gasim internet, GPS
navigaciju, jer imam još 36% baterije, a do Beograda imam još 1 sat i po 2, pa da sačuvam bateriju. Drugo, ovo će padne. Drugo, da dotegnem Kineza prokletog. Znači popuštam i ovaj šraf ovdje. Otpašće će mi jednom i retrovizor i telefon i prekidač za svetla i migavce i sve. Kofer stoji. To je to. Sad možemo dalje. Da, imam problem sa ovim šrafom koji drži ovaj levi, na levom delu korma, na ovaj deo gdje su prekidači za migavce, za svetla, za sirenu, i tu je i levi retrovizor i na njega je zašrafljen i držač za telefon, i povremeno se taj šraf malo olabavi i onda sve to sa leve strane počne da se klima, da se trese i baš onako deluje kao da će u svakom trenutku da se otkači i da padne. Tako da povremeno moram da stajem i da ga zatežem, da ne bih ostao bez svega na levoj strani skutera. Ali dobro, taj problem je rešen i ja nastavljam dalje. Kao što ste vidjeli, morao sam i na telefonu da isključujem sve ono što je bilo uključeno, da bih sačuvao bateriju, jer imam još oko 30% i primećujem da se ubrzano troši i jednostavno ne bih da ostanem negde bez baterije na pola puta, jer ne znam šta me čeka usput, ne znam šta može da me snađe i da li će mi zatrebati pomoć. Ovdje sam sad ponovo malo uključio navigaciju, jer nešto nisam bio siguran gdje i kako treba da prođem, pa za svaki slučaj. Ali poslije ću da isključim opet, pa tako naizmenično. Mali update. Isključio sam se sa kojeg god puta, nemam pojma, prema Putincima, Golubincima, Dobrincima i ne znam tačno kojim redom idu mesta. Menjam bateriju, treću bateriju po redu stavljam i idem dakle preko tih mesta do Stare Pazove, pa u Novu Pazovu, pa Bajtajnica, Zemun, Beograd. Vidimo se opet na putu.
Imam sada još jednu anegdotu za vas. U prethodnom klipu ste slušali priču o susretu sa policijom u Indiji i kako je sve to prošlo, a na ovom delu puta, tu negde Putinci, Golubinci, ne znam ni ja tačno sad gde, tačno na kom delu, kada sam išao za Srbobran, izleteo mi je pas pred auto i ja sam ga nažalost udario. Nije bilo šanse da ga izbegnem, odjednom se pojavio nijotkuda, meni su u susret išli automobili, iza mene je bio drugi automobil, nisam mogao ni da kočim naglo, ni da pređem u drugu traku i nažalost udario sam ga. Pogledao sam u retrovizor, ostao je živ, ostao je na nogama, pobegao je sa puta, a ja sam nastavio dalje prema Srbobranu. I kada sam stigao, parkirao, izašao iz kola, tek sam tad primetio da mi nema prednje tablice. Ostala je negde, spala je tu sa kola prilikom tog udarca i ostala ko zna gde. Onda je usledila avantura. Prvo da se vratim za Beograd bez prednje tablice, pa sam narednog jutra krenuo u 5 ujutru, računajući da tad ima najmanje policije, i na svu sreću stigao sam bez problema, pa onda u SUP, pa nova tablica, nova dozvola, pa pare koje se daju za sve to, tako da nimalo prijatna situacija. Ali eto, od tad bolje pazim. Negde na ovom delu puta ja shvatam da nisam doručkovao, a već je 12 sati. Poneo sam iz Beograda neku hranu, pa evo bio bi red da ovde napravim jednu kratku pauzu, da nešto malo pojedem i popijem i da malo odmorim, pa da onda nastavim dalje. Idemo malo u off-road. Duboka hidratacija. Jer umetnica mora biti zdrava. Copyright by Constructa. To je to. Pauza za doručak gotova. Oblačim se, pakujem se, idemo dalje. Sat i 20 minuta i oko 50 km do kuće. Put znam, tako da gasim sve da sačuvam bateriju. Kartica na kameri će uskoro da mi pukne, odnosno da se napuni, a drugu nemam. Tako da možda ne snimim ceo put do Beograda, ali dobro, imate moj onaj prethodni klip kad sam išao do Indije, tako da tu je i deo od Pazove do Beograda. 3 crte goriva neće biti dovoljno za ceo put, morat ću da stanem negdje usput. Ali dobro, idemo pa dokle stignem. Ajde sad, off-road. Skuter Kozmaj. Voza.
2,93. Mogao je još. Da, kao što rekoh, 2,93 sam sipao, mogao je još, jer znam pouzdano da je još dosta goriva ostalo u rezervoaru, ali neću da rizikujem jer još uvijek ne znam koliko je to još i kolika je ta rezerva pod znacima navoda, odnosno koliko imam goriva od trenutka kada počne da mi trepće ona posljednja crtica. Ali kad smo već kod toga, upravo sam ovih dana, dok editujem ovaj klip i dok ga spremam za objavljivanje, ovih dana sam upravo testirao autonomiju skutera, odnosno koliko može da pređe sa jednim punim rezervoarom goriva. I to sam uradio tako što sam ga napunio sam još jednu flašu od litar goriva da imam za rezervu i onda sam ga vozio dok nije potrošio sve iz rezervoara i dok se nije sam ugasio. I to je po meni jedini merodavan test koliko zaista on može da pređe sa jednim rezervoarom i koliki je zapravo kapacitet rezervoara, to sam tek sad saznao. Gledat ćete taj klip uskoro, ne znam da li će biti sljedeće nedelje ili možda one tamo, ali u svakom slučaju izvršio sam i to ispitivanje. Tako da, ostanite na mom kanalu i pratite nove klipove. Idemo dalje za Beograd. Stižem polako i u Beograd, idem prema mostu na Adi i to označava kraj mog putovanja i kraj današnjeg klipa. I malo statistike ukoliko to nekoga interesuje. Iz Beograda sam jutro skrenuo u 8:30, a evo sada je 1:15. Dakle, na putu sam ukupno bio nekih, skoro 5 sati. 4 sata i 45 minuta. To naravno uključuje i pauze, i onu kafu na Petrovaradinu, i doručak, i sipanje goriva, i sve. Tako da ne znam sada koliko je tu efektivno bilo vožnje, ali ajde da kažemo da sam bio na točkovima skoro oko 4 sata. Prešao sam tačno 200 km do kraja ove vožnje i ovog dana. Sipao sam ukupno 5,6 litara goriva, znači to je ono u Novom Sadu iz prethodnog klipa plus ovo sada na Batajničkom drumu i to bi otprilike bilo to. Ako vas još nešto interesuje, pitajte u komentarima. Tako da, ljudi, nadam se da ste uživali u ovom klipu, bar malo, bar deo onoga koliko sam ja uživao u vožnji i u ovom lepom danu. Vidimo se ponovo, pratite moj kanal i vidimo se u nekom narednom klipu. Ćao!